Dobrodošli na kanal Idealni recepti za sve. Danas želim da vam prikažem kako ja pripremam onaj famozni i veoma poznati hleb iz tiganja. Evo šta će nam biti potrebno. Biće potrebno jedna kockica sveže kvase, to je 40 grama, jedna kafena kaščica soli, 2,5 kafene kaščice kristal šećera, 320 ml mlijeka i 300 ml vode. I uz sve to pripremite 900 g pšeničnog belog brašna i još malo oko 50 g sa strane. Hajde da krenemo da pripremamo ovaj jako lep hleb. Kad malo bolje radim, mislim da su lepinje, da nije hleb. Ispravite me, pošto nisam baš sigurna. Ja ih redovno pravim, ali uvijek im je naziv u mojoj glavi drugačiji. Kako god da se zove, idealnog je ukusa. Idemo da zagrejemo 300 ml vode. A u posudu u kojoj ćemo mesiti ćemo izmrviti 40 g kvasca. I tu odmah dodajemo 2,5 kafene kaščice kristal šećera. I dodat ćemo malo brašna. Pa kada nam se zagrejala voda, sve ćemo da sipamo, dobro da promešamo da se kvasac i šećer malo razbiju i ostavljamo nekih 5 do 10 minuta da nam se kvasac aktivira. Za to vreme idemo samo malkice da zagrejemo mlijeko. Kvasac nam se aktivirao. Sada ćemo dodati svu količinu mlijeka. Dodat ćemo malo brašna. Pa dodajemo jednu kafenu kaščicu soli i još malo brašna preko toga, dobro promešati, pa krećemo da mesimo testo. Jako je važno da testo bude malo lepljivo na kraju, zato nemojte dodavati previše brašna. Ja ću vam pokazati na kraju kako je meni ispalo. Dobila sam pitanje u prethodnom videu gdje sam snimala integralnu pogaču, zbog čega prvo sve radim sa tom žicom, pa onda sa varečom, pa onda sa rukom. Nije teško objasniti, ali sve svemu prvo radim sa žicom da bi radila te prve grudivice brašna, pa onda radim sa varečom da stvorim onaj jako lep efekat mekoće i šupljikavosti u testu, a i mnogo je lepše i mekanije testo kada se prvo sve dobro izradi sa varečom. A na kraju radim sa rukom da bih osjetila koliko je u stvari tvrdo testo, i to sa varečom nećete moći znati. Nemojte mesiti testo sa mašinom jer to nije to, nećete biti sigurni u zapravo kvalitet vašeg testa ako ga zapravo rukom i ne dotaknete. Kao što ste vidjeli, ja sam ovdje dodala cijelu količinu brašna, to je tačno 900 grama. Ipak ću pripremiti još nekih 50 grama za svaki slučaj, jer mislim da će biti potrebno. Kao što sam rekla, testo je potrebno da bude malo lepljivo za ruke i trebalo bi da bude dosta meko. I evo kako testo treba da izgleda na kraju. Sada ćemo uzeti malo ulja, pouljet ćemo ruke i posudu. To je jako važno, nemojte da izbegavate. I još malo ćemo da umesimo testo da bude skroz nauljeno. Sada ćemo malo da pobršnimo gore da nam se ne bi testo zalepilo za krpu i ostavljamo ga sat vremena da odmara. Evo nas sat vremena kasnije.
Ponovo ćemo da povoljimo ruke da bi mogli lakše i lepše da izvadimo testo iz posude. Ne premešujemo ga, već samo ćemo da napravimo jednu roladu. Prepolovit ćemo na pola i onda ćemo da podelimo na 12 delova. Vi ako želite da pravite manje, onda mislim da najviše što bi mogli da podelite od ovog testa je na 15 delova, a da one i dalje budu onako sočne i savršene. Sada ćemo svaku da formiramo u lopticu i ostavljamo ih nekih 5 minuta da odmore prekrivene sa krpom da bi mogli lakše da ih razvlačimo. Dok vi gledate koliko sam ja spretna da pravim ove loptice, želim da vas pozovem da se pretplatite ili ti subscribe-ujete na kanal, da bih jako voljela da znam odakle gledate i voljela bih da mi kažete u komentarima koji je vaš omiljeni recept sa ovog kanala, a ako ste novi, voljela bih da znam koji je vaš omiljeni recept generalno. Šta najviše volite od peciva da jedete i kako je pogača za vas ona najlepša. Pet minuta kasnije spremni smo da pravimo naše divne lepinje, hlebiće. Ja bih rekla lepinje i stiganje. Pa sad, ako sam pogodila, pogodila. Zagrejte tiganj, važno je da bude topao i ove lepinje pečemo na srednjoj temperaturi, nikako na najjačoj. Zagoreće nam jako brzo, a nećemo dobiti isti efekat. Sada prvo testo ovako sa prstima malo razvući i onda razvlači se sa oklagijom otprilike veličine jednog manjeg tanjira. A ako pravite malo veće loptice, onda gledajte da bude veličine tiganja kojem pečete, to je jako važno. Upravo koju sam stavila je bila samo za mene, zato što sam ja želela da bude malo deblja i da bude manja, jer ja takve volim. Ove ostale sam pravila za moje ukućene, baš onako kako bi trebalo da izgledaju. Pa ću ja odmah da preskočim na to kako u stvari ove lepinje treba da izgledaju. Evo, ova moja lepinjica je gotova. Sada je vreme da vam pokažem kako treba da ispečete ove prave. Kao što sam rekla, važno je da se peče na srednjoj temperaturi. Kada vidite da se stvaraju ovi prvi sitni balončići, odmah okrenite na drugu stranu. Povremeno protresite tiganj za svaki slučaj da vam se ne zalepi. I tako na drugoj strani peći otprilike nekih 30 sekundi, pa ponovo okrenuti. 30 sekundi, pa ponovo okrenuti. Evo kako izgleda ovaj moj. Malo je deblji nego što treba, ali je baš tako kakav sam ja želela da bude. Evo, krenuli su da se stvaraju i prvi balončići, sada ga odmah okrećemo. Svaka ova lepinja bi trebala da se premaže sa margarinom pre nego što se stavi druga pečena preko nje. Isto tako, svaka ova lepinjica bi trebala da se peče otprilike minut i po do 2 minuta, sve zavisi do vašeg šporeta.
Kada krene da se stvaraju balončići, okreće se, to je prvo okretanje. Drugo okretanje je kada se ona lepo naduva kao balon. I onda još nekih 30 sekundi na treće okretanje i to je to. Lepinjica je pečena. Evo kako izgleda. I odmah se spusti čim je izvadite. Naravno, odmah je premažite margarinom i stavljate sledeću da se peče. Evo jedan malo bliži video kako izgleda kada se naduva. Jako su zanimljive lepinjice, a ukus im je stvarno fantastičan. Umesto mleka možete koristiti i jogurt. Jednom ću vam snimiti video recept gde pravim moje lepinjice sa jogurtom. Iskreno, one su mi mnogo lepše, ali mom gospodinu kuće su ove omiljene, pa sam njemu danas za ručak pravila ove i taman je bilo i još i za večeru, pa nam hleb uopšte nije bio potreban ovaj dan. Evo, stigli smo i do kraja. Ručak je spreman. Šta gospodin kuće želi, ja to pravim, pa je on želeo da napravim kobasice i jaje uz ovo. Ovo su zaista jedna od najlepših lepinjica koje sam do sada pravila, ali kao što sam rekla, meni su sa jogurtom lepše, ali naravno prvo isprobajte ovaj recept, pa ćemo onda da se dogovorimo za sledeći. Ja se nadam da ste uživali u ovom videu, ostavite mi like ili dislike. Obavezno mi komentarišite što mislite o ovom videu ili bilo kojem drugom sa kanala. Podelite ovaj video s vašim prijateljima, komšijama, porodicom, sa kim god želite. Ja vam želim divan i uspešan dan. Doviđenja!